Došao redno baranje ruku. Zanimljiva scena odigrala se sinoć tokom jedne od pauza programu Zadruzi 4. Vladimir Tomović i Alen Hadrović odmeravali su snagu obarajući ruke kad je ova tema došla na dnevni red, tu se brzo našao Kristijan Golubović. On je počeo da govori o svojim iskustvima u obaranju ruku. Duže od 7 sekundi ne biste mogli da mi zadržite ruku, garantujem. Najjači ljudi na svetu su uspjeli 15 sekundi da mi drže ruku, ne duže, govorio Kristijan. Tomović nije prihvatio Kristijanov izazov i brzo se povukao ka stolu. Silan je, čovek je jak ko bik, rekao je Tomović za Kristijana. Rvanje i brazilsku, to su dva sporta u kojima bih smeo svakome izaći na crtu, a ostalo nikako, dodao je Tomović u razgovoru sa Kristijanom. Ta situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zatrke.